Unajmljen sam od strane privatne vojne grupe kako bi pronašao nestale bilionere na jednom jako velikom ostrvu. Već 7 mjeseci nisu pronađeni, ko zna da li ćemo ih ikada pronaći, ko zna gdje su oni, nema ništa od toga. Odjednom nas je neko upucao u helikopteru i helikopter je krenuo da pada. I svi smo se srušili. Ja i još jedan iz mog tima smo preživeli. I to možete vidjeti u prošloj epizodi Sons of the Forest, gdje sam preživeo 10 dana. A danas ćemo da nastavimo i da preživim 100 dana. I evo nas ljudi nazad u The Forest. Mislim, nije ovo The Forest, ovo je Sons of the Forest. Tako da, ljudi, danas je 10. dan i planirao sam da preživim 100 dana sada. Tako da ovo će bude jako dugo i jako teško. Tako da, ajde, mi ćemo sada malo da cepamo drva. Ajde ovih do 15. dana možda da cepamo drva, da gradim. Lele, kako lepo izgleda ova igrica. Ja sam zaboravio, nisam igrao od onda kad sam napravio 10 dana. Ju, ja sam žedan, ja nisam ni video. Lele, ja sam zaboravio da moram da jedem i da pijem. Nego, da, ovo je 10. dan, igrat ćemo do 100. To je to, jeo sam, sad sam pun snage i sad mogu lagano da cepam drva. Nego, mi ćemo tamo negdje oko 15. dana da idemo, da nastavimo priču i da nastavimo, da vidimo šta će da se desi, da pokušamo da pređemo celu igricu. Ostalo nam je da pokupimo sada neke key cardove, to ćemo da uradimo 15. dana, do tada ćemo da gradimo. I tako ćemo na svakih 5-10 dana mi ćemo da pokušavamo da pređemo ovu igricu, a u onim ostalim danima ima da gradimo naše kraljevstvo. Planiram nešto veliko ovdje da sagradim, a boga mi, za 100 dana ako ne sagradim nešto veliko, ja ne znam. E bre, imam ove žice što sam napravio, šta ja sad nosim tamo drva. Mi ćemo sada da gradimo, tako da vidimo se, ne znam nija kada, vidimo se. Sad moram samo da cepam drva. Prvo ću da cepam drva. I onda ću da odnesem sva drva tamo, pa ćemo da vidimo kako ćemo da gradimo. I ako se pitate šta ćemo da radimo ako nestanu drva ovdje, postoji jedan glitch, način da se sva ova drva ponovo vrate. Tako da, eto, jedan od glitcheva koji ću da koristim u ovom videu je taj. Morate samo da uđete u file ove igrice i onda da izbrišete nešto iz notepada. I onda će sva ova drva ponovo da budu izrasla i neće da budu ovi panjevi. Tako da to ću da radim, jer ne mogu da idem sad tamo negde da cepam drva pa da se vraćam i treba će mi stvarno 100 godina za to. I ne bi ja uživao. A neću da radim ono što ne volim, tako da radit ću taj glitch. Nadam se da je to okej sa vama. I to reći ću vam kad ću da uradim to. Vjerojatno kad posećem celo ovo područje i onda ću da uradim taj glitch gdje se vraćaju sva ova drva. Tako da, ljudi, dosta pričanja, dosta glupiranja. Ajde da cepamo drva i da napravimo nešto lepo. O, Kelvine, šta? O ne, tamo su neki kanibali. Dobro da si mi pokazao, hvala ti puno. Ajde da ih napadnemo. Lele, šta si ti? O, dođi ovamo. Iz jednog udarca, si gotov. To je to. Jel su to muž i žena? Nisu bre, tamo su još. Valjda nisu muž i žena kao. Pa sam sad valjda ubio ženu. Izgleda da jesam. Izvini, ali niste trebali da dolazite ovdje. Lele, ovaj će da me ubije. Ovaj će da me ubije. Kelvine, nećeš ništa da mi pomogneš? Dobro je. Nekako sam uspio da ga ubijem. Ajde. Doviđenja. Šta hoće? I... O ne, oni hoće da pomognu ovom što je mrtav, ali izvinite što sam to uradio. Glega Kelvin, šta kažeš ti Kelvine? Idemo na njih, idemo na njih od... Nati! Niste trebali ovdje da dolazite, kanibali. A ti Kelvine, ajde malo nešto da mi pomogneš. Možeš da mi donosiš logove drva. Ljudi, evo nas u 14. danu, prošlo je dosta dugo od malo pre, od kad smo pričali. A ja sam uradio dosta toga, sada ću da vam pokažem malo, u stvari pokazat ću vam sve što sam uradio jer nisam ništa toliko puno uradio, samo sam konačno uradio ovaj moj zid od drveta što sam htio od uvek da napravim. Vidite vi ovaj zid, ovo je nešto neverovatno, to sam htio od uvek da uradim. E a sada kako kanibali ne bi preskakali taj zid, ja mislim da bi morao da napravim ovdje šiljke na vrhu, tako da... Ovo će sada da traje, ja mislim, mnogo duže nego
što sam gradio ovaj zid. U stvari možda i neće. Sada ćemo mi to na brzinu. Iako nas mrzi sve, nećemo sve da napravimo ove šiljke, ali trebali bi sve da napravimo ovako sa šiljcima. Tako da ljudi, ja ću celog ovog dana ovo da radim. Mislim, neće toliko dugo valjda da mi treba. Ali sljedećeg dana ili ovog, ako uspemo da završimo na vreme, idemo po jedno oružje koje će da mi bude potrebno za nastavak igre. Mislim, ne znam da li će mi bude potrebno, ali svejedno idemo po njega. Ajde, još samo nekoliko imamo. Lele, koliko je ovo trajalo. Hvala Bogu da kroz magiju editinga ovo će kod vas brzo da prođe. Jo, eno ga tamo kanibal jedan. Taman, gotovo. Ceo zid sam napravio da je sa šiljcima. Dođi ovamo kanibalu. Dođi ovamo. O, ode mu odmah glava. Nego, sad sam hteo da idem malo u lov i konačno da odem po to oružje. Gledajte koliko ih je, pa šta se dešava ovo, zašto toliko dolazite ovde? Sada je 10 sati ujutru, tako da nema problema, imamo vremena. Ajde dođite ako smete. Ajde dođite. Glupavi kanibali. Ovaj se udavio. Plaše me se ili šta? E pa boga mi trebate da se plašite. Dođite. Evo i tebi malo. I evo nas u 15. danu i nisam ipak otišao po ono oružje, to može da sačeka, nego sam došao do ove ovde destinacije i za to nam treba lopata da bi iskopali nešto. Da, ovo je vezano za priču, sada možemo da nastavimo priču od prošli put kad smo snimali prvih 10 dana. Tako da, ovo je nastavak. Da vidimo šta se to krije iza... ispod ove zemlje koju moramo da iskopamo. Inače, kao što vidite, počeo je jesen. I uskoro će zima, tako da moramo da se pripremimo dobro. Moramo što pre da napravimo neku dobru kuću gdje će nam bude toplo. Ajde sad da vidimo šta je ovdje maintenance. A, ovdje ćemo da nađemo valjda tu key card koja će nam pomogne da odemo na puno drugih mesta. Jel možemo mi da otvorimo ovo? Možemo, dobro je. Sada idemo u podzemlje. Što vidite, ovo nije pećina, ovo je neka laboratorija. Šta smo uzeli? Emo. Jel imamo mi light, ovo svetlo? Ovdje nema ništa. Ovdje ima nešto. Molim te, hrana, to je to, hranu. Hrana mi je previše potrebna. Ovo mogu da razbijem? Ne. Ajde uzem Brea sekiru sa sobom. Jel imam flashlight? To je to. Moram baterije da dopunim na ovom flashlightu, jel da? To je to, ajde. Neka muzika se čuje u pozadini, neko slušao muziku, izgleda ovdje. Gledajte, ovo je ceo apartman. Evo ga, to je to, key card je naš. Ajde da vidimo šta mi ovdje možemo još da nađemo. Malo ćemo strela da napravimo, da, možemo i grabnim hukim. Ovo možemo isto da napravimo. Ovdje možemo i da sačuvamo. Ajmo mi dalje da vidimo šta se nalazi u ovoj drugoj sobi. Opa, napravio sam novi armor. Jel to može? Da, ovo je kao... armor, ali to jedan komad samo. Ajde da vidimo koliko možemo da napravimo. Eto, imamo sad novi armor koji svetli, gledajte vi ovo. Prespavao sam i onda sam krenuo napolje. Čudi me da još uvek nije pao sneg. Oooo, Kelvine, pa gde si, šta ima? Ako možeš neku hranu da mi pronađeš, ja bih ti bio mnogo zahvalan. 17. i 18. dana sam ja istraživao ovo celo ostrvo. I pokušavao sam da pronađem još neke misterije i naravno pokušao sam da pronađem i to oružje koje sam vam obećao da ću da pronađem malo pre, koje nisam uopšte ni tražio. Tako da, vreme je da pronađem to oružje. Za to oružje mi je bilo potrebno 2 dana da pronađem tu lokaciju. Loše se snalazim u prostoru, žao mi je. Stigao sam i do još jedne pećine. Dobro, ovdje sam nešto napravio, ne znam šta je ovo, a nema dovoljno. Da, nema dovoljno, moramo još da stavimo, ali ne znam koliko. Nastavit će se. To je to. I šta je ovo? Ovo da možemo da se spuštamo, valjda niz planinu ili tako nešto. Nego znam da ovdje valjda treba ona kartica koju već imamo. Tako da ajde odmah da odemo tamo da vidimo šta se nalazi. Jel možemo sa onom našom karticom? Da, možemo. Ovdje možemo sad da idemo, ovdje nismo mogli pre. Lele, šta je ovo? Nekad... ovo je kao teretana, gledajte vi ovo. Pre dobro. Pa da, ovdje izgleda
borave mutanti. Naravno, i ovi mali me mnogo nerviraju. Lele, neke stepenice. Gde ove stepenice vode, koji đavo? Ej, ovdje... A, ovdje nam treba druga kartica. Ovdje ne možemo više da idemo. Evo je, bre, ta kartica. Našao sam tu karticu, konačno. Okej, sad možemo... Valjda kroz ona vrata i ova vrata da prođemo. Jel da? Jel možemo? Nadam se da da. I... Da, možemo. Lele, šta mi radimo sada? Mi ćemo da pređemo celu igru. Pa ovdje nema ništa sem nekog malog luta. Lutuj sve što možeš. E, sad možemo ovdje da odemo, konačno. Lele, gde smo mi to? Brzo uzmi sekiru, jer izgleda da se tamo... Da su tamo mutanti. Da, gledajte koliko ih je. Lele, zdravo, došao sam da vas posetim malo. Zbogom. To je to od njih. Idemo dalje da vidimo šta se krije ovdje u ovim katakombama. Ovaj gleda film. O ne, ajde umri. To je to. Gotov je. Šta ovdje imamo? Motorna testera. Ja, ovo će da mi pomogne nenormalno do... Puno za drva kad gradim. Lele, ovo će da mi pomogne puno. Da, gledaj kako ih seckam sa motornom testerom. Doviđenja. E sad već idemo u neku pećinu. E, ovo će bude zeznuto. A bre, ovo je izlaz. Ja sam otišao na pogrešnu stranu, nema veze. Ajde za sad da izađemo. Nećemo odmah da pređemo celu igricu. Taman, ajde da vidimo kako radi ova sekira. Jel može... Lele, gledajte šta radi sekira. Lele, ne da će da mi pomogne ovo u gradnji, nego će da mi pomogne nenormalno. Ode, ajde nek padne na vas. Ajde, dođi vas malo da secka. Dođi, dođi. Dođi, gde bežiš? O, pa sad ću ti sečem drvo. O, dođi ovamo da ti sečem. O, gotov si, gotov si. Lele, i seckao sam ga na komadiće. Dok sam stizao do svoje destinacije 20. dana, polako je krenuo da pada i sneg. Lele, lele, ima sneg da me zatrpa. Sneg ima da me zatrpa, boga mi. O, ajde, sklanjaj se od mene. Sklanjaj se. Doviđenja. Sada ćemo da nađemo valjda taj bow, to oružje koje sam vam rekao da hoću da pronađem. Tako da ovdje bi negdje trebalo, treba mi lopata. Ovdje mi je lopata, evo je ovdje. I sada bi ovdje negdje trebalo da iskopam to oružje ili tako nešto valjda, koliko sam ja shvatio. Ja, gledajte kako je sneg krenuo da veje. Ovo, bit će ovo jako teška zima. Gledajte, već je sneg na drveću. Moramo poslije što pre da se vratimo kući. Ne znam koliko će nam i bude potrebno. Lele, gotovo. I na podu je sad sneg. E sada će bude teško da nađem to mjesto koje treba da iskopam. Ovdje negde? Jel da? A nije bre ovo... Idi bre, neko me udara! Lele bre, sklanjaj se od mene! E sad ćeš ti da vidiš. Evo ti. To tvoje udaranje. O, evo ga, još jedan koji si ti, majke ti, gledajte ga kako je crven. To je to, našli smo nešto, ajde da uđemo unutra da vidimo šta se nalazi u ovom podzemnom, ne znam nija čemu, maintenance B. Mi smo bili u A, ovo je B, znači verovatno postoji C, D, E, F, možda, nemam pojma. Ajde da vidimo šta se ovdje krije, možda pronađemo neko oružje ovdje čak. Ali slično je kao pre gdje sam bio. Iju, evo ga bre! To je taj bow o kome sam vam pričao, ja sam mislio da ću samo da ga iskopam. To je to oružje. To je to onda. Ipak smo ga našli. Eto ga, konačno. Ništa ljudi, to je to. Ja ću sad ovdje još malo da printujem ove strele. I onda moramo da se vratimo što pre kući jer je zima. I moramo da napravimo nešto... Toplo da nam bude. Biće teško ovo da se vratimo kući, ali moram... Ovo ne mogu više strela, nema veze. To je to. Ljudi, vidimo se kad se vratim skroz nazad kod svoje kuće, tamo gdje sam započeo onaj veliki zid. Ja, naravno, gledajte koliko ih je, kako me nerviraju. Ajde, sad ćete da vidite moj novi bow, koliko je jak. Boga mi, nije nešto jak. Ja nemam više strele. Dobro, imam ove druge, koje su valjda jače. Ja ne znam da nišanim sa ovim bowom. Ou, tintar upravo. Ou, gotov si, doviđenja. Napravio sam sklonište i odmah sam legao nakon toga svega da spavam. Jel moguće da od ranog jutra dolaze ovi glupavi kanibali i ovaj crveni me mnogo nervira? 23. dana sam se konačno vratio kod svoje kuće i rešio sam da krenem ponovo sa građenjem. I da,
Ona motorna testera će da mi pomogne sada nevjerovatno mnogo. Odmah sam krenuo da cepam drva, to jest da režem drva. I to sam radio narednih nekoliko dana. Ja mislim da sam sve to radio do 30. tačnije. Nisam samo cepao drva do 30. dana, nego sam do 30. dana gradio. I sada ću da vam pokažem šta sam ja sve to sagradio. Ovo će da mi pomogne nevjerovatno. Mnogo sam srećan što sam pronašao ovu motornu testeru. Ovo će da promeni skroz celu igru. Samo da ne padne drvo na mene! Moram da pazim na koliko je satisfying kada režem drvo sa motornom testerom, to je nevjerovatno. 27. dana sam konačno završio jednu građevinu. Ljudi, kao što možete da vidite, 27. je dan. I konačno sam završio i ovaj drugi zid. Što se tu čuje? Oluja neka. Ovaj zid sam toliko dugo gradio da je to nenormalno. Vidite i sami koliko dugo. E sada, nisam završio ja to. Ja moram... Ju, zaglavih se. Zaglavio sam se, ljudi. Mislio sam da je to od ovog serijala. Nego, sada će da mi treba, ja mislim, ceo dan da ovo uradim. Moramo da napravimo šiljke. Tako da... Neka mi je sa srećom sada. Sada će ovo da traje ko zna koliko. Ajde baš da vidimo koliko će nam traje. Jel to moguć? Jub, Kelvine, uplaši me. Još malo imamo ljudi. Ovo je bilo toliko naporno, ali nema veze, isplatilo se. Barem poslije ćemo da vidimo kako ovo sve... izgleda. O, jel sve u redu s tobom? Ajde, još 3 komada, samo 3. Konačno je gotovo. Ja ovo sam zaboravio. Ajde i ovo. I to je to, ljudi. Konačno je sve gotovo. Ceo ovaj zid je napravljen. 2 zida koja povezuju ovu reku. Ne znam, možda sam trebao da zagradim. Možda ću nekada da ogradim ovu celu reku. Ali ne sada. Nema šanse sada. Sada je vreme da napravimo neku kuću veliku. Ne ovu malu jer ništa ne mogu u njoj da radim, nego veliku sam planirao. I da ne znam kako ćemo to da uradimo, ali ajde pokušat ćemo. I nekako sam hteo da napravim i neku kuću na drvetu. Video sam da je to dosta korisno. Inače da, ovdje sam napravio jednu kapiju. Mogu da otvorim, mogu. Eto je, kapija koja može da se otvara i zatvara. Zatvori je i tamo nisam samo na kapiji stavio ove šiljke na vrhu. To ću sad odmah da uradim i idemo da se bacimo na posao da pravimo još jednu kuću i to veliku kuću. Odmah sam se bacio na cepanje drveta i to sve građenje, cepanje mi je trajalo tačno 5 dana. Tako da od 27. pa sve do 32. dana sam ja gradio ovu kuću i cepao. I naravno nisam je završio, ali bilo mi je dosta građenja, tako da sam završio sa time za sada. Pa za sada izgleda okej. Ne znam kako će da izgleda do kraja. Odakle si se ti stvorio? Gle, on mi je napravio rupu. Gle, on uništava moje stvari. Jel moguće ovo? Gledajte, napravio mi je rupu. Lele! Oni mi uništavaju zid. E pa sada ćete da platite oboje. Dođe vamo. 1, 2. U glavu direktno. Gle šta rade. Hoće da uđu. E pa napravit ću ja zamke za vas pa ćete svi vi da vidite. Evo i tebi metkovi u glavu. Koliko ovih kanibala ima, jel normalno ovo? Ajde dođite slobodno. Ja imam metkova koliko hoćete. Za sve vas imam po 1 metak. Da ih oteram, gdje si pošao? Jo, eno je tamo Virginia. Igra? Gledajte, ona igra. Ja ne mogu da verim. Neću izgleda više toliko da vi se približavam, plaši se sada. E, ipak dolazi kod mene. O, gdje ide? Ne znam. Jo, gledajte, ovi kanibali mi kradu stvari. Gle, ne mogu da ga... A, mogu da ga pogodim. Lele, gdje je odleteo, ja ne znam. Evo i tebi malo strela. Nadam se da nema ni jednog kanibala ovdje u mojoj bazi. Nakon tog događaja odlučio sam da je ipak bolji izbor da napravim kuću na drvetu, ali
Dosta mi je bilo građenja, vreme je za istraživanje. I da, ovo je 33. dan. Ljudi, polako stižemo i do sledeće pećine koje ćemo da istražimo, jer možemo da pronađemo neko dobro oružje, a ta pećina je baš ovde. I trenutno gledajte kako pada kiša i sija sunce, prelepo. Ovde negde? Ju, vidite ovog. Šta ti hoćeš ovde, maskirani čoveče? Ajde, doviđenja. Lelenog, onaj veliki! Jel moguće ovo? Sad ste našli da se... Ajde, doviđenja. Idem ja u pećinu i baš me briga za vas. Istražit ćemo ovu pećinu jer sada imamo karticu. Pre nismo ovde mogli da idemo zato što nismo imali tu karticu, ali sada bi valjda kao trebali da možemo da idemo ovuda. Tako da, ajde polako, ali sigurno da istražimo šta sve ovde ima. Da, ovde definitivno nismo ni istražili. Jesmo, ovde smo bili, ali ovde nismo mogli da idemo zbog kartice. Da, sada možemo. Ali pre toga, ajde mi da pokupimo svu hranu koju ovde ima, jer znam da ovde ima baš puno hrane. Tako da ćemo da se natovarimo sa hranom da nam više ne treba. Ovde, jel beše, ima nešto zanimljivo? Mislim da ne, samo još hrane ima. Da, to je to. Idemo sad ovde. Ovde nismo bili jer pre nismo imali karticu, ali sada možemo. Šta imamo ovde? Ništa ovde, apsolutno ništa. Ajde, doviđenja više. Doviđenja. Šta ovde? Šta je ovo? Nešto sam... Op, da bre, crossbow! Lele, dobili smo, ljudi, novo oružje, to jest crossbow. Daj mi ove strele. To je to, gotov je. Gde je dosta hrane ovih zelenila, ali ne vidim ništa drugo sem toga. Idi bre, uplaši me ovo stvorenje. Dobro, valjda neće me napadne sada odmah. Zaglavljeno je bre. Zaglavljeno od đavola, gotov je. Dve strele i on je mrtav, odlično. Baš je jak ovaj crossbow, baš mi je drago da smo ga našli. Također, ljudi, ja sam se sad setio da je ovde čak jedan mini boss, tako da biće jako interesantno ovo. Također, tamo je izlaz, ali mi ćemo ovde da idemo jer se ovde nalazi još jedna VIP kartica. Tako da, ajde sada da idemo da je pronađemo. Gde? Ovde gore. To je to, ovde. I sada, jao, gledajte vi ovo. Mislim da znam šta je ovo, gledajte ovo. Ovo se desilo, svi ovi ljudi su postali mutanti. Šta, koji đavo se dešava u ovoj... U ovoj igri, evo je VIP kartica, to je to, imamo je sada. Ali kao što možete vidjeti, gledajte ovo. Kamera kako je uhvatila, kako svi ovi ljudi postaju... dosta jezivo, iskreno. Moram da priznam da je dosta jezivo. Šta ovde još? Email collected? To me ne interesuje uopšte. To je to, ljudi, idemo sada nazad. Ajde mi sada idemo tamo da vidimo da otvorimo ova vrata i tamo bi negde trebao da bude taj mini boss. Tako da, mi ćemo da se spremimo sa shotgunom. O da, ovde će da bude taj mini boss. O da, definitivno se nešto dešava, eno ga. To je taj mini boss. Lale, razbi mi glavu. Ajde, doviđenja. Ajde, lale, koliko je, jak je. Koliko vas je, brate, koliko vas je? Pa dosta više. Ajde, reloaduj. Dobro, imam dosta metkova. Ajde, doviđenja. Doviđenja i tebi. Ovo je dosta spor zapravo. Doviđenja i tebi. Prvo moram ove glupave mutante. A dobro, boga mi... Kako ga... Lale, tu su dvoje, da. To su muž i žena, inače. Koliko sam ja shvatio od priče. Lale, šta uradi ova žena? I ubi me. E sada, gde sam, ja nemam pojma. Dobro, tu sam negde blizu izgleda. Moram bolje da se opremim ovog puta, da bi se borio protiv tih bossova. Da, skroz sam se vratio ovde nazad, sad moramo ponovo da idemo do tamo, ali sada ćemo da se nahilujemo dobro i da se pripremimo. Tu su i dalje. Ajde, dođite ovamo da vam pokažem moje metkove u glavu. Gledi kako... Jel moguće, bre? Ajde! Ne mogu da verujem. Koliko ne znam da gađam, bre, ovo. Ajde u glavu, gotov je jedan. Ajde i ti da budeš gotova. O, ne, nećeš da me udariš, boga mi. Evo, tebe isto. I ti, doviđenja. Pravo u glavu, ajde i tebe malo da... Šta radi, bre, ovo? Ja, nemam više metkove. Sada ćeš da vidiš. Ajde, doviđenja. E sada šta mogu da im uradim, da ih iseckam? Jel to trebam da uradim?
Da, oni su inače muž i žena i to su roditelji od one Virginije, onog, one žene mutanta sa kojom možemo da se sprijateljimo, koliko sam razumeo. Aha, ovdje? Da, znači moramo ovdje kroz prozor da odemo i sada nađemo izlaz pod vodom, ali ja nemam pojma gdje može da bude taj izlaz, tako da... Ajde da ga potražimo polako. Da, to je to. Izlazimo polako iz ove pećine. A tu su još ovi kanibali, ne, ovi bre, mutanti. I konačno izlazi iz ove pećine, lele, ovo je bilo napeto i jako, jako zanimljivo. Nakon toga sam još malo istraživao, pao je mrak, legao sam da spavam i probudio sam se 36. dana. 39. i 40. dana sam stigao do još jedne pećine, sve do tada sam istraživao i non stop sam ulazio u pećine u kojima sam već bio. Tako da sam izgubio dosta vremena, ali nema veze, stigli smo sad do ove nove pećine. I u ovoj novoj pećini bi trebao da pronađem još jedno novo oružje, a vidjet ćete uskoro i koje. To je to ljudi, stižemo polako, ali sigurno do ove pećine. I do... O, lele, ko se to dere? Evo je ta pećina, vreme je da je istražimo i da vidimo šta se ovdje nalazi. Pošto je ova igrica još u alfa verziji... U Early Accessu, nije u alfa verziji, ali to je u stvari to. Kada izađe drugi update ili tako nešto, pišite mi vi u komentarima da li želite da uradim još 100 dana i tako non stop kada izađe nešto novo u ovoj igrici. Evo ovdje ja nikada nisam bio. Baš me zanima šta ćemo ovdje da nađemo. Kamenje, to nam ne treba. Gori ili dole, gdje ćemo da idemo? Ja mislim... Na dole nema ničega, jel da? O, možemo dole da idemo sa karticom. Evo ti kartica, a ti otvori ta vrata, lele. Odmah mrtav čovjek. Možda će bude i neki boss fight, nemam pojma. Da, evo je ta cutscena. Ajde zajedno da pogledamo šta će da se desi. Gledajte ovo. Ovo neko stvorenje. Gledajte šta se dešava. Ne znam koji je ovaj čovjek ovdje. Ja mislim da je neka teorija... Da je to onaj Tim iz prošle igrice, ako znate koje to značete. Ovo je taj sa kim smo igrali prošli put u The Forest, prvi deo. Nemam pojma. On je odmah mrtav, gotov je, ne verujem onda da je to on. E, ovo je onaj sa početka. Lele, pojede nas ovo veliko stvorenje. A nije, živi smo. Taman sam pomislio, gotova igra. Dobro, eto, to je ta. Kad scena, znači neće bude taj boss. Mislio sam da ćemo da se borimo. Pa evo ga bre taj. On je umro. On je umro. Ništa, idemo da istražujemo dalje. Uzet ću ja sekiricu sa mnom. I upaljač. Da, ja imam attachmente za pištolj koje nisam stavio. Ja to nisam ni vidio da imam. Gledajte ovo, imamo laser na pištolju što će nam pomogne nevjerovatno mnogo. Ja sam zaboravio da sam to pokupio uopšte. Opa, evo ti pravu u glavu, evo ti još jedan met. Još neki loot ovdje. Bre, imamo, možemo flashlight da stavimo na pištolj, ne znam zašto to ne uradim. Flashlight. To je to. To je to, gledajte, imamo sad i flashlight na pištolju. Ide... Lelo, dakle su se stvorili? Evo vam. Metkovi, pa se vi slikajte. Aha, evo ti. Evo i tebi pravo u glavu. Gotov je. Ovaj je gotov isto. E, sad još ovaj veli. Da li nije gotov ovaj još u... Ju, ovo je neki specijalni. U, konačno je gotov. Ajde, dođite, dođite. Imam strele za sve vas. Evo ti. Lele, da li sam promašio? Lele, pa dosta su pokretni. Gledajte, gledajte kako hoda. Jel normalno ovo? Ne mogu da ga pogodim nikako. E, nećeš, boga mi, gotov si. E, to je to, malo da se nahilujem, ovo je bilo jako strašno, ostao sam i bez metkova i bez svega. I ljudi, evo još jedno novo oružje, a to je ovaj mač, gledajte vi ovo. Ovo je najbolje oružje koje imamo, sada ćemo odmah da ga upotrebimo, ako nađemo nekog neprijatelja. E, ovo će sada da mi pomogne nenormalno, lale što je brz. E, sad ćemo da probamo na ovom mutantu, lele, kako je brzo ovaj mač, odmah ga je ubio. Opa, stigli smo do još nekih vrata koja je potrebna kartica, ajde, odmah ćemo da otvorimo to. I nećemo odmah da uđemo tu, nego ćemo prvo ovo da istražimo, ovo mesto, da li ima nešto zanimljivo. E, sada smo ušli u pećinu, sada je verovatno, sada ćemo da izađemo, konačno. Dobili smo dobre stvari, dobar loot i jedno najbolje oružje, ja mislim, u celoj igri, ovaj mač. Ljudi, to je to od ove pećine i od
ovog luta, dobro smo prošli, jao, noć je na polju. Moramo brzo da napravimo shelter, da prespavamo. Brzo ćemo negde da napravimo ovde, samo da nam ne dođu neki kanibali. To je to, gotov je i on. Idemo brzo da spavamo sada. To je to, stigao je i sljedeći dan, to jest 41. Evo je ova Virginia ponovo. Došla kod mene? Da se ne pomeram? Okej, nećemo da se pomeramo. Možemo da pričamo? E, možemo da joj damo nešto. Gle, možemo da joj damo ovo. Pa jel smo se sprijateljili ili nismo? Ne razumem. Hoće da sačekam, ona će nešto da nam donese. Evo je, donosi nam nešto. Ajde da sklonimo mi oružje. Hvala puno, hvala, nije trebalo. Jel možemo da uzmemo to? 41. i 42. dana sam istraživao neke pećine, ali apsolutno ništa nisam pronašao toliko vredno. Šta sam ja ovo pronašao ovde? Barem da ima neki dobar loot, ali nema. Imam jednu sjajnu ideju. Mogu da iskoristim ovo. Equip, mani mapu. Čekaj, koji smo dan? 43. da. Evo ga. Lele, klizamo se niz. Lele, gde smo pali? Lele, kako brzo idemo, ljudi. Gde smo mi stigli? Ala smo se... Ala se sankamo, ja ne mogu da verujem. Jel ste vidjeli ovo što smo uradili? Sa vrha one planine smo skočili sa ovim. Ne. Dosta je više zezanje. Idemo da... da tražimo nešto. 46. dana sam se konačno vratio nazad kući i ponovo video svoj veličanstveni zid. Lele, konačno smo se vratili. Ja neke stvari vama nisam ni pokazao što sam prošli put sagradio. Pa mi ne trebamo ništa, mi možemo i sa ovim ovako samo da siđemo dole. Aha, pa dobro, nisam to znao, evo sad znam. Odlično. E, sad imamo i put od tamo do ovde. I da, nisam vam pokazao, ovo moram da uništim jer mi se uopšte ne sviđa. I sagradio sam još ove dve pre nego što sam pošao u sve one pustolovine. Da, moram da vam pokažem, ovo je kao kula gde mogu da gledam sve oko sebe. Imam baš dobar pogled odavde. Mislim da ćemo ovde da napravimo ovu platformu i kućicu na drvetu. Tako da, ajde da krenemo sa cepanjem drva. Mislim da imam u stvari drva tamo kod sebe. Ljudi, konačno je gotova ova kućica na drvetu. Ajde da vidimo kako možemo da se popnemo. Jel možemo? Možemo. Pre nego što dođu kanibali, mutanti, kogod. Jel možemo mi uopšte da spavamo ovde? Mi ne možemo da spavamo ovde. Nazad kod nas da prespavamo i sljedećeg dana da proširimo tu kuću. Dan sam počeo tako što sam odmah upalio vatru i krenuo da pržim meso. I to je bio 47. dan. Također sam napravio i mesto za sušenje mesa. Evo je ova, hoće mi da poklon. Jel hoće mi da poklon kao? Da, gle, poklon. Hvala, jel mogu ja kao nešto da dam ili ne? Izgleda da smo sada prijatelji. I sada sam hteo da vidim da li mogu tamo dole da pucam ovo i ovde da stavim. I onda da mogu da se spustim samo dole. Ja mislim da mogu. Možemo i na gore. E, ovo je odlično. Možemo odmah od ozgo da stignemo tamo gore kod nas na kućicu na drvetu. A je, koji đavo ovo? Bacim ovo na njega. Lele, koji đavo? Ja ovde gradim kućicu na drvetu, a ovo se pojavljuje. Ajde da pokušamo da ga ubijemo. Ajde baš da pokušamo da ga ubijemo. Aj, ima da siđemo dole i da vidimo šta je ovo stvorenje uopšte. Da li uopšte možemo da ga ubijemo? Lele, šta je ovo, brate, koji đavo? Gotov je. Pa nije toliko težak, ali vidite mu facu. Lele, što je ovo jezivo? Ova igra polako postaje sve jezivija i jezivija. Ljudi! 51. Ja još ovo nisam sklonio, lele, kako ovo ružno izgleda, morat ćemo to da uradimo pod hitno, ali prvo hoću da vam pokažem moju kućicu na drvetu. Evo, ovako možemo lagano da dođemo, ovdje imamo još jedno drvo gdje možemo da hodamo, tako da nije nešto. Ne znam kako da napravim stepenice da odem na drugi sprat. E sada što sam hteo da uradim je, ne znam koliko će dana da mi treba, ali konačno da napravim neku lepu kuću ovde. To ćemo da radimo narednih ne znam nija koliko dana. Naravno, ja ću to sve da skratim i napravio sam isto i ovo, ali nemam pojma šta je ovo. Ovo je bio 50. dan, a mi se vidimo u sljedećim danima.
Ajde kad je Virginia već tu da joj damo ovaj GPS i možda da joj damo pištolj jer ga ja i onako ne koristim. Ako je već naš prijatelj, ta Virginia neka nam barem pomaže. Eto, sad ima pištolj i GPS, možemo da je vidimo na mapi. Ja ne mogu da verujem što... Lele, kanibali dolaze, boga mi, kod mene. Moram da se pripremim. Inače, polako završavam kuću. I da, ljudi, ja mislim da sam konačno završio celu ovu kuću. Kao što možete da vidite, unutra sam stavio da mogu da sedim, da jedem. Ovaj krevet imam. Ovde na policama sam stavio neke stvari. Ovde za sušenje mesa. Ju, gledajte, Virginia! Virginia ga je ubila ladno. Tako, isto ćemo tamo da stavimo konopac. To je to. E, sada... je vreme da siđemo skroz dole. Lala, koliko žica imam ovde, ja ne mogu da verujem. Da siđemo skroz dole i polako ovde da prespavamo. Samo da upalim prvo ove baklje. Gledajte kako treba mi još baklji. Ali baš lepo izgleda zapravo. Ovako preko noći baš lepo izgleda. Ajde mi da spavamo prvi put u našoj kući. I to je to, ljudi, probudili smo se i dan je 60. Pošto sam Virginiji dao jedan pištolj, bilo je vreme da pronađem ja za sebe drugi pištolj. I taj drugi pištolj je bio revolver. Aha, ovde bi trebao da kopam, znači, ajde da vidimo što se nalazi ispod ove zemlje i snega. Inače, sada je stigao novi update, ja vam nisam to rekao, i stigao je novi boss u ovoj igri, tako da, ljudi, to je pri kraju igre, baš pri kraju igrice taj novi boss, tako da ostanite do kraja jer ćemo posle da idemo da ga potražimo tamo kad završavamo igru i da vidimo kakav je taj novi boss. I ako niste, ostavite like i subscribe. I to je to, idemo sada ovde dole i valjda ćemo tu da pronađemo revolver. Ovo je C, znači bili smo u maintenance A, B i ovo je C. Nemam pojma šta me čeka ovde, ali vidjet ćemo zajedno šta nas čeka ovde. I evo ga revolver. Pronašli smo ga odmah. Lele, kako dobro izgleda. Odlično, novi pištolj. Taman smo mi jedan dali Virginiji. Ajde sad da istražimo ostatak ovog podzemlja. Pa nema ništa više ovde izgleda, samo neki mali loot i to je to. 63. dana sam istražio jednu pećinu, ali apsolutno ništa posebno nisam pronašao u njoj. Nešto... to je onaj što puzi. Lele, vidio sam ga tu, ali kako je ovo mesto, ja nemam pojma. Ne znam da li uopšte mogu da dođem do tu. Ljudi, meni ne pada ništa na pamet trenutno, tako da idemo sad da samo neko istraživanje, da tražimo neke stvari, da tražimo neke zanimljive stvari, tako da verovatno ćemo nešto da pronađemo. Pogledajte vi ovo, kako je lepa ova igra zapravo. Pogledajte što je lepo ovo. Šta sam to pronašao? Još jedan... Toki-voki sam pronašao, GPS sam pronašao, shotgun, ali ja već shotgun imam, tako da moram da... Trebao bi ovaj shotgun da dam Virginiji, o ne, a ko zna gde je ona sada. Konačno da te pronađem, hvala za poklon, imam ja za tebe jedan poklon, a taj poklon je shotgun. To je to, evo ti shotgun, a sada je vreme da ja odem po svoj shotgun. I tako sam se zaputio nazad do tog mog shotguna. I trebalo mi je vremena da ga ponovo pronađem i pronašao sam ga konačno 67. dana. Konstantno sam ga tražio, konstantno sam tražio lokaciju tog shotguna, ali nisam uspio da pronađem. Ali na kraju sam ipak uspio. Ajde, doviđenja. I ti doviđenja. Ja, konačno. Tu je shotgun, sklanjaj mi se bre s puta. Gde mi je shotgun? To je to, evo ga. Ja, konačno, sad imam shotgun. Ajde, dođite ovamo sada. 70. dana sam se vratio konačno nazad kod svoje kuće i video sam da je potrebno da proširim ovaj zid i da ga spojim i da to bude sve jedan zid veliki.
73. dana sam konačno završio i taj zid. Konačno je gotov i ovaj zid. Jao, dobro je. Zatim sam ostatak dana sedeo u svojoj kući i posmatrao kako je lepa. Do 75. dana sam istraživao mapu i dalje i istraživao sam ove ljubičaste stvari na mapi i također ubijao tonu i tonu mutanta i kanibala. Dobre, ubila ga je. 76. dana sam krenuo da istražujem novu pećinu koju su developeri dodali u ovom novom update-u. Ovo je kao neki kult koliko ja vidim. Ajde, baš da vidimo šta se nalazi u ovoj pećini. Vidite, nisam je nikad istražio. Mani me sa tom knjigom, ajde da uđemo u ovu pećinu. Juš, to je jeziva ova pećina, moramo i da ronimo i gledajte koliko mrtvih ljudi ovdje ili skeletona ili šta li su već. Lele, koliko ovih mrtvih ljudi iz ovog kulta? Šta su oni radili ovdje, ja ne znam. Šta je ovo? Gledajte vi ovo. Šta ovo treba da predstavlja, ja nemam pojma. Ljudi, ja se već ne znam koliko sati vrtim ovdje u krugu u ovoj pećini, ja ne znam da izađem odavde. Ah, baš sam se lepo zarobio ovdje. Jao, jel ovo konačno izlaz? Jel mogu da se popnem ovdje? Izgleda da mogu. Dobre, konačno. Jao, jel moguće da sam našao izlaz iz ove... Ovo je definitivno najveća pećina u celoj igri. Još je pao sneg. Ništa, brzo idemo kući. Brzo moramo da se vratimo kući. Koji je dan uopšte? 80. dan. 80. dan. Od 80. pa sve do 89. dana sam se odmarao od ovih avantura i krenuo sam da radim neke zanimljive stvari. Ajde, molim te, radi ponovo. To je to. Lele, ljudi. Lele, gledajte kako se sankamo ponovo. Lele, radit ćemo lude stvari ovih nekoliko dana. Ovih 9 dana, dok ne dođe vreme da završimo igricu. Lovio sam ovih 9 dana. O ne, pobegao je. Također lovio sam i mutante i ove ljudoždere. E, sad te imam, ajde da mu uzmemo meso. Doviđenja. Šta se ovdje dešava, gledajte koliko mutanta ovdje ima. E pa polako ćete da umrete svi. Ajde dođite ovamo, imam katanu koja je jača od svih vas. Lele, šta im radim? U, ovo je neki novi, ali nije toliko jak. Ajde dođi ovamo, dupli, ne znam nija kako se zove. To je to, gotovi su svi. O, pa ponovo ti, isto neki dupli, o ne. Samo da me ne ubije. U, to je to, gotov si. Od 88. pa sve do 90. dana sam tražio tu zadnju pećinu koju moramo da istražimo da bi pobedili celu igricu. Lale, Virginia, ne da ga puca, nego će da ga ubije. Ajde, ajde, ubi ga. 90. dana sam i stigao do te pećine. Lale, evo je zadnja pećina. Zadnja laboratorija možda čak. Tako da, ljudi, idemo odmah. U, ja ovo ne mogu. Ljudi, kao što možete da vidite, ovdje je polomljen ovaj keycard. To je... U ovom update-u sada, ja ne znam kako da uđem u ovaj zadnji bunker da pređemo igru, moram malo da pročitam. Eto, prošli put u prošlom update-u, onom starijem, ovdje smo mogli samo da stavimo kartu i da uđemo ovdje, ali kao što vidite sad, ovaj čitač kartica je pokvaren, moramo nekako da nađemo drugi način. Ali ljudi, vreme je sad još malo za spavanje, tako da ćemo to da uradimo 91. dana. Konačno sam pronašao i pećinu gdje trebam da idem da bi otvorio taj zadnji bunker. Evo je ta prostorija, ovdje možemo da otvorimo sad taj bunker. Kao što vidite na TV-u, na ovim kamerama, možemo da vidimo onog Timija iz prošle igrice kako se muči da otvori vrata, ali mi ćemo da mu pomognemo. To je to, vrata su otvorena i sad on može da prođe kroz ta vrata i idemo odmah i mi. 92. dana sam konačno stigao i do tog bunkera i da, vrata su bila otvorena ovog puta. E, sad je vreme da pređemo celu igricu, da vidimo šta se ovdje krije. Sad je vreme, ljudi, da pređemo igricu. E, ovdje ima neki loot. Lala, koliko krvi ovdje ima. Jo, nemam više baterije za flashlight, moram da uzem upaljač. Pojma nemam gdje ja sada idem. E, znate čija je ovo soba? Ovo je od Virginije. Jao, da, ovo je njena soba, ovdje ćemo tamo da sejvujemo i da u stvari nećemo spavamo. To je to, sejvovali smo i ovo je Virginijina soba. Vidite, ona se bavi baletom i to. Lepa soba. Ali, nema ništa korisno u toj sobi. Barem smo i vidjeli sobu. Idemo mi dalje da istražujemo. Gledajte bre ovu sobu ovdje. Neko je obešen ovdje. Lele, neki čovjek jadan. E, ovdje ima još luta koji je meni nepotreban. Idemo mi dalje da istražujemo. Lele.
Ovdje sve bogataši su izgleda bili pa su se svi pretvorili u ove mutante. Gledajte ovo. Gle WC. E, ovdje možemo da idemo. Ali prvo što ima ovdje nema apsolutno ništa. E, ima meds, ali ne treba mi, ali sam uzo, nema veze. E, sad smo u pećini. I treba nam... Golden Armor. Automatski smo ga stavili, znači on nam treba da bismo otvorili ova vrata. I sada idemo kroz pećinu. Uzet ćemo shotgun sada sa nama jer ovdje će valjda da budu neki jako teški neprijatelji. I naravno, još malo pa stižemo do ovog novog bossa. I evo je ova pećina, vidite kao lava. Ovo je onaj specijalni mutant. Evo lava, znači da stižemo polako do središta zemlje ili tako nešto, doviđenja. Ode on u lavu. Lele, ja sam gladan, moram odmah da jedem. Lele, idemo sve dublje i dublje, nećemo ovdje da upadnemo valjda. Ko zna gdje smo mi sad stigli, ja ne znam kako ćemo da se izvučemo odavde. Evo su ovi mutanti, gle, hoda po lavi, ili? Tako mi se čini. Lele, evo ga, još jedan, doviđenja. Ovaj shotgun je prejak. Doviđenja, bre. Lele! Uplaši me ovaj. E, ovdje moramo da pazimo da ne upadnemo slučajno u lavu. Ja mislim da je ovdje negdje i onaj boss. Valjda ćemo uskoro da ga vidimo, da vidimo kako izgleda. E, ovdje moramo da preskačemo ovu lavu. Beži, bre, od mene. Gle, još je živ! E, pa više nije. Lele, kakvo je ovo mesto, puno je ovih mutanata. Opa, dvojica. Dođi u glavu. Lele, koliko ih je, bre? Nenormalno koliko ih je. Malo ćemo ovu motornu testeru da upotrebimo, možda ćemo bolje da ih ubijamo. E, da, mi možemo i krst da koristimo. To ih valjda kao ubija ili nešto, sad ćemo da vidimo. Gledajte što radi krst, kako ih je zapalio i odmah ubio izgleda. Evo ga još jedan, ajde vidi, lele, gledajte, odmah ga zapali. Valjda ih ubije, da, gotov je, mrtav je. Ajde, čao, gotov je i ovaj, gledajte tamo koliko ih još ima. Gotovi su svi, ovaj krst ih je sve ubio. Mislim da vidim onog bossa, tu je negde. Ou, tu je. Tu je negdje i taj boss, čujem muziku neku. Eno ga tamo. Lele, gledajte koliki je. E, ovdje će mi treba shotgun. Gledajte ga na zidu je, jel to on? Ja, pa ja nemam više metkova. Ništa, onda sa katanom moramo da se bijemo. Gledajte ga koliki je. Lele, još su tu i ovi mali. Ajde, pokušamo da ih ubijemo nekako sve. Lele, gledajte koliki mutant. Dobro, pa ne skida toliko, baš. O, ali su ovi još uvijek živi. Moramo prvo ove male da ubijemo, jer me mnogo nerviraju, mnogo me ometaju. Gdje je nestao onaj veliki? Eno ga gore. Vidite ga koliko je jeziv. Ajde, dođi ovamo. Ima mač, pa ćeš da vidiš ti. Ubili smo ga. Nismo ga bre ubili. Oslabili smo ga izgleda. Ajde, gotov je. Još malo. Jel to to? Gotov je. Pa nije bio toliko težak. Samo što će mene da ubiju sad ovi. Imam baš malo helta. Imam baš malo helta. O ne. Ajde, dođi ovamo. To je to. Pojao sam skoro svu hranu koju imam sad kod mene, tako da ljudi... Biće sada teško da nastavimo. Ali valjda sad nećemo da imamo toliko neprijatelja kao što smo do sad imali ovog bossa. Koji i nije bio toliko baš težak, iskreno. Ajde mi da nastavimo ovo i da pređemo igricu. O da, to je to. Gotovo. Ovo je kraj. Da, ovo je Timmy, ona iz prošle igrice, The Forest. Ajde da vidimo što će da se desi sada. Drži neki laptop. Virginia i onaj Kelvin su došli, to je to, to su moji prijatelji, dobro, tu su sa mnom izgleda. Šta će sada se desi? Timmy, jel se za 14 sekundi, jel ćemo tada puknemo sada? O ne, šta mu se dešava? Ako znate iz prošle igrice šta se njemu desilo, ako ne znate, ne znam kako da vam objasnim, ako želite mogu da odigram celu prvu igricu, isto ovako 100 dana pa da vidite šta se desilo sa njim. Šta?
Šta je koji đavo ovo? Gledajte vi ovo. Odakle sad ovo neki podzemni grad? Ovo je neki podzemni grad, šta? Ne razumem šta se desilo. Stvarno ne razumem. Timi, šta ćeš da uradiš sada? Ništa, smirio se barem, dobro je. Meni se nešto dešava izgleda. Pa ne, nešto se meni dešava, ne razumem šta se stvarno dešava. Inače, igra je još u alfa verziji, alfa, u Early Accessu, tako da svašta može da se desi sa pričom. Naravno, mi ćemo da odigramo još neki put 100 dana kada bude bila još bolje razrađena priča. Onaj što je hteo da uđe, a nije uspio, se pretvori u ovog. Znači, mi smo spašeni unutar ove kocke. Jel da? O, šta? Šta? O, Virginia će da umre izgleda, šta joj je? Šta joj je? Lele! Jel to mrtva? Nije valjda. Nije valjda mrtva. Kelvin se tamo, hvala Bogu, odmara, pa da. To je to? Jel smo mi sada završili? Evo ga, kraj. Stiže i helikopter. Ovo je onaj čovjek sa kim smo igrali u prošloj igrici. Da, to je to. Znači, svi smo spašeni, eto. I sada, šta? Mogu da biram da li da idem sa njima? Ili da ostanem na ostrvu? Ljudi, ja ću da ipak ostanem na ostrvu. Jer ko zna šta još mogu ja ovdje da nađem. Da, ja ću definitivno da ostanem još na ostrvu. Neću ja nigde da idem odavde. Tako da, to je to. Šta? Odjednom je mrak. Odjednom je došao mrak. Nema veze. To je to. Oni odlaze. Lepo. Lepa pomoć su barem bili. To je to. Doviđenja, a mi ostajemo na ovom ostrvu i dalje. 101. dan je inače, eto. Tako da, ljudi, hvala vam svima što ste pogledali video, nadam se da ste uživali, ako jeste, ostavite jedan like, subscribe, ako želite još da preživljavam ovako 100 dana u nekoj survival horror igrici, pišite mi dole u komentarima, ostavite like, ostavite subscribe, a mi se vidimo u sljedećem klipu. Pozdrav!